Dakle, što se tiče epidemiološke situacije, ona se nastavlja onako kako traje u zadnjih nedelju 2 dana. Danas je bilo 21 grafija, od čega 6 novih, 3 nove pneumonije, 3 su pacijenta nova bez pneumonije, dakle 6 novih pacijenata. Od 15 kontrola, 3 su progresije, ali nisu nešto značajne, dakle nemamo nešto teških pacijenta od juče, da su slati znači, za pilot ili slično. Nemamo preminuli od juče i prekjuče. I imamo jednog pozitivno testiranog pacijenta od juče, tako da situacija nije loša generalno. 8. dan od nove godine, znači da je bilo u stvari nekih većih epidemioloških incidenata za novu godinu, već bi se brojka povećala, dakle to je skoro sigurno da nije bilo. Juče Božić, prekjuče Badnje veče, bilo je nekih okupljenja, nije bilo poštovanja svih epidemioloških mera, nisu baš svi nosili maske, ali nadam se, pošto je bilo to napolju i nadam se da će ipak da to neće uticati na pogoršanje epidemiološke situacije, ali molim ljudi da ipak poštuju sve mere, bar dok epidemija znači, ne dođe na neki nivo znači, sporadičnih slučajeva, da kažemo da se virus već znatno znači, teže kreće po populaciji. Inače, u ovom trenutku i dalje se virus prenosi, dalje ga imamo u pojedinim porodicama, jer se 5 do 6 novih svakodnevno javljaju, to su 5 do 6 novih porodica znači, koje se zaražavaju, tako da to nije znači, beznačajno. Kažem, pratit ćemo sljedeće nedelje situaciju i nedelje do petka, ako sve bude kako valja, ukinut ćemo naše vanredno stanje. Naravno, mere Republičkog štaba će ostati na snazi. Što se tiče staračkog doma, i tu je situacija stabilna, mislim da oni već idu ka polako znači, izbavljenju, da kažem, iz te epidemije. Mislim znači, da to što je bilo, ostalo sada, znači, praktično su svi korisnici doma u fazi znači, regresije bolesti, dakle izlečenja i ne očekujem znači, da sad virus nešto divlje u staračkom domu. Dakle, čak i sporadično znači, ne očekujem da se javlja gore. Mislim da će se to polako gore završiti.